Ja sam iz Prnjavora. Ja bi voleo ti tokom svog života da se baviš nekad mafijom. Da bude mafijaš. Da, brate. Voleo bi. Aha, opiši kakav mafijaš bi Pa voleo. dajem li ga vrati onaj od Amsterdama, tamo pare da zarađujem ženske, kurve. To be, brate. Okej, opiši kakve kurve bi voleo. Pa dajem li ga ko... Onakve plavuše neke da možda jebeš. Da možeš da ga... Prekini Milane, prekini. Kakvo oružje bi voleo da nosiš? Pa brate, idu Zoju da go roknem u grad, brate. A brate, nemoj da me ti to zajebavaš da te tepam ili... Ne, brate, stvarno bi volao da Zoju da go roknem u grad, brate. Ja sam mnogo zajeban, brate. A maramu stavio bi? Tvoje jednu crnu tako zajebanu, brate. Stavio bi jednu crnu tako. Nož nosio bi, kakav nož? Opiši kakav nož bi voleo da... Pa brate, jedan onaj ko Rambo, brate, u nožu se da razumem, brate, ali jedan ko Rambo, onako, brate, stavio bi oko pojas. Ko Rambo. A Makso, a da te pitam ja, voleo bi ti nekad da se baviš nekad o igrač Kantera? Da budem pro. Da budeš pro, da, opiši kakav pro. Ne, brate, išao bi tako po Mirid Headovi bi dalio, brate, i si bi pravio. Ne bi se štekao. Mangupirao bi se, be, brate. Opiši kakav pro bi bio. Pa bušio bih, be, brate, se spod na dugo, na kratko. Aha, pancir stavio bi. Ako bi imao pare. Peo sam dva. Pa ako bi imao pare, pancir bi nosio. Aha, AVP kupio bi. Evo AVP se vidio. Čitu, a čitu kupio bi. Ovo je napinjanje da se ne pineš, brate. Ako bi čitovao. Ne, ako bi čutovao, brate, bindovao bi ga na C i na V, brate. Na V bi mi stojao, brate, ajmo na V... VH, brate. I tako bi išao, brate, po turnirice, pao bi i pare bi zarađivao, brate. Sve bih u glavu tepao. Ići bi se štekao. Pao bi i be, brate, ne. Majko ti je. Osjeća da se neko raspakao, ne? Od smijanja. Nekog boli stomak. Samo jednu struju gorim. Samo jednu struju gorim, nemam ni kanalizaciju, naravno svi će da pogledamo vodu. Struju zbilo od neku. Ali Samo jednu struju gorim. Šuti razume gospoda. Šuti razume svako jaka nacija. A ja da imam jedno 3000 evra da si kupim Drigba, pazi ovo, Drigba. Prvo ja se 3 godine nisam kupala. Ni ja ni vode. Pa ja tebe imam bene da se ne da. I znači, voleo bi da budeš pro Kanter igrač. Nemoj, dosta. Hvala. Dosta.